Služba kućne nege i lečenja koja radi pod okriljem Doma zdravlja Pirot od početka epidemije virusa korona radi u punom kapacitetu i trudi se da svim korisnicima ove usluge pruži svu neophodnu zdravstvenu pomoć, izjavila je za televiziju Pirot dr. Jasmina Simović, načelnica službe kućne nege i lečenja. Ova služba brine od 1430 građana Pirota koji žive u gradu i selima. Naš rad je potpuno isti kao i za vreme zime. Obilazimo naše pacijente, naročito onkološke pacijente, redovno. Trudimo se da im pružimo potpune usluge. Druge ljude koji imaju potrebe za kućnom negom obilazimo po dogovoru, zavisno od toga kakvo je njihovo stanje. Mada postoji sve više strah kod ljudi da dođemo kod njih, jer mi smo ipak na takvom mestu, dolazimo u kontakt sa koronom i možemo uvek da im prenesemo. Služba od početka masovne imunizacije u Pirotu aktivno učestvuje u davanju vakcina protiv COVID-19 na terenu. Do sada su vakcinisali blizu 100 pacijenata koji zbog zdravstvenog stanja nisu u mogućnosti da odu do vakcinalnih punktova. Svi oni su prijavljeni za vakcinaciju preko portala e-uprava. Mi dobijemo spiskove od e-uprave, tačnije sa punkta, spisak i automatski broj vakcina, tako da ne postoji mogućnost da se oni lično prijave ovako telefonom kod nas, pa da još uvek nije to zaživelo, da se oni prijave pa mi dođemo, jer mi ne dobijemo vakcine, nego se to dobija od strane punkta. Mi dobijemo te spiskove sa vakcinama, onda kontaktiramo pacijenta ili rodbinu ko ostave svoje brojeve telefona i onda im se najavimo kad ćemo doći, u kom periodu, jer volimo da ipak neko od familije bude tamo, a i mi ne možemo uvek da ostanemo baš svih pola sata uz njega, nego ostane porodica. Mi smo tu izvesno vreme da očekuje ako se javi neka neželjena reakcija. Nije bilo nikakvih neželjenih reakcija, ja čak imam utisak da se ljudi posle prve doze bolje osjećaju. Da li je nekome potrebna usluga kućne nege i lečenja, procenjuje izabrani lekar, kaže dr. Kasimović, i dodaje da je procedura precizna. U trenutku kada proceni da pacijent ne može da dolazi u ambulantu, da nije sposoban za tako nešto, izabrani lekar šalje karton kod nas. I mi nakon toga, u roku od 7 do 10 dana, zavisno od dijagnoze, onkološke pacijente trudimo se da obiđemo u roku od dan, dva, a ove ostale u roku od 7 do 10 dana, ranije bilo i ranije, ali je i pre, ali vakcine se sada daju, pa imamo njih, oni su prednost, tako za 10 dana svi pacijenti budu obiđeni, procenjeni, da li ostaju ovde. Ova služba pruža i uslugu privremenog lečenja kod onih osoba koje su prošle zahtevnije hiruške zahvate poput operacije kuka i vezane su za krevet.